Poštovane dame i gospodo, otvaram treće javno slušanje Odbora za prava deteta i danas mi je veliko zadovoljstvo da mogu da pozdravim gospođu Nevenu Petrušić, poverenicu za zaštitu ravnopravnosti i njene saradnike, kao i gospodina Mišela Saint-Lota, prvi put danas na našem odboru i prvi put u svojstvu direktora UNICEF-a za Srbiju, kome želim da jednu dobrodošlicu i uveren da će Narodna skupština UNICEF nastaviti da sarađuju na najviše mogućem nivou, baš kako što su to sarađivali do sada i godinama unazad. Ono što je meni posebno drago da istaknem i ovom prilikom, da su i Odbor za pravo i deteta i UNICEF realizovali veći broj projekata i nadam se da će to biti praksa i u budućnosti. Poštovani narodni poslanici, dragi članovi i članice panela mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti, uvaženi gosti, današnja tema našeg javnog slušanja je predstavljanje posebnog izveštaja poverenika za zaštitu ravnopravnosti o diskriminaciji dece u Srbiji. To je veoma važno pošto je današnji dan posvećen borbi protiv diskriminacije i ovo je tema koju nikako ne smemo shvatiti olako. Sama činjenica da se pred nama nalazi ovaj dokument pokazuje i upozorava na istinu da u našem društvu još uvijek postoji diskriminacija dece, koja osporava osnovno pravo svakog deteta da raste i razvija svoje potencijale ravnopravno sa svakim drugim detetom, jednako ljudskim pravima. Ustavom Republike Srbije zabranjena je diskriminacija po bilo kom osnovu i propisano načelo jednakosti. Pored zakona o zabrani diskriminacije, postoje zakoni koji se odnose na pojedinačne grupe, kao što je zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom ili zakon o ravnopravnosti polova, kao i zakoni koji se odnose na različite oblasti od kojih je obrazovanje među najvažnije. I svakako smatram i kao predsednik Narodne skupštine i predsednik Odbora za pravo deteta, kao otac jedne ćerke, želim da naglasim da je briga o deci naš svakodnevni i najvažniji zadatak. Naša obaveza je ulaganje u budućnost dece, budućnost u kojoj nema mesta zlostavljanju dece, nema mesta zanemarivanju i zloupotreba. Država Srbije je dužna da obezbedi podjednaku mogućnost za bezbrižno detinjstvo svakom detetu, njegovo dostojanstveno odrastanje. Strateški cilj države je stvaranje zdravog i stabilnog društva, društvo koje ima nultu toleranciju na svaki vid nasilja, posebno nasilja koje se sprovodi nad onima do čije nam je budućnosti vjerovatno svima najviše stalo, a to je budućnost naših najmlađih, budućnost deca. Kroz institut javnog slušanja i kroz delokrug rada Odbora za prava deteta, Narodna skupština će, naravno i kroz rad drugih odbora, posebnu pažnju posvetiti kontroli postojećih zakona i izmenama i dopunama propisa kada uočimo da se ti zakoni ne primenjuju ili da njihova primena nije dovoljna u svim nivoima. Što se tiče obrazovnog sistema, veoma mi je važno da je kažem da pošto je obrazovanje obrazovni sistem stožer našeg društva, izuzetno mi je važno da ove pojave zajednički sa Ministarstvom obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja razvijamo i da zajedno sa njima radimo na iskorenjivanju svakog oblika diskriminacije. Mi imamo kontrolnu ulogu kao Narodna skupština i ne samo kroz primenu pravnih akata, dakle ne samo kroz ono što se kaže u zakonu, već kroz činjenje izvršnih organa vlasti. I Odbor za pravo deteta biće i u narednom periodu posvećen da prati kako se ove stvari čine, zajedno je naravno sa predstavnicima svih institucija, nezavisnih institucija kakav je poverenik za zaštitu ravnopravnosti, da bismo se uverili da je sve ono što Republika čini dovoljno i da smo mi kao društvo učinili sve što je bilo moguće da takve diskriminacije više ne bude. I svakako da je odsustvo diskriminacije u savremenom društvu nešto što je civilizacijska tekovina i moralni imperativ, a za nas standard koji svakako moramo da ispunimo. Ja takođe mislim da je današnje javno slušanje korak u mobilisanju svih raspoloživih resursa u borbi protiv diskriminacije u bilo kom obliku i samo udruženi u ostvarivanju zajedničkog cilja uspećemo da stvorimo sigurno i tolerantno društvo za našu decu u kome će moći da izražavaju svoju različitost, razvijaju svoje potencijale,
i rastu zdrave ljude. Ja vam se zahvaljujem na dolasku. Nadam se, pošto smo sada trenutno nam počela sednicu, desili smo je odložili za 11 sati. Ja se nadam da će nam se još neke kolege uskoro pridružiti. Vama želim uspešan rad i, da kažem, nešto što ćemo moći da pokažemo kao rezultat ovog javnog slušanja. I sada bih zamolio gospođu Danijelu Stojmenov da moderira dalje tog javnog slušanja. Hvala. Hvala gospodine Stefanoviću, poštovani gospodine Semlot, poštovana gospođo Petrušić, članovi i članice panela mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti, uvaženi narodni poslanici, uvažene narodne poslanice, poštovani gosti i poštovane gošće. Dobar dan, dobrodošli na javno slušanje povodom posebnog izveštaja poverenika za zaštitu ravnopravnosti o diskriminaciji dece. Izveštaj koji će vam danas biti predstavljen pruža uvid u rasprostranjenost diskriminacije nad decom, kao i podatke o raširenosti stereotipa, predrasuda i diskriminatornih stavova među decom. Pre daljih izlaganja, dozvolite da najpre u ime institucije poverenika za zaštitu ravnopravnosti zahvalim Odboru za prava deteta koji je prepoznao značaj ovog izveštaja i organizovao današnji skup, kao i da uputim zahvalnost misiji UNICEF-a u Srbiji na dosadašnjoj saradnji i podršci. Konvencija o pravima deteta ne samo što obavezuje na poštovanje prava baš svakog deteta, već i zahteva da država svim svojim raspoloživim sredstvima organizuje njihovu zaštitu. A upravo je zaštita dečijih prava suština programa UNICEF-a, o čemu će nam danas nešto više govoriti direktor UNICEF-a za Srbiju, Mišel Senlot. Gospodine Senlot, izvolite. Thank you. Dobro jutro. Honorable speaker. Poštovani gospodine predsjedniče, poverenice, gospođo Petrušić, članovi, narodni poslanici, članovi panela, istraživači diskriminacije, predstavnici medija, kolege, dame i gospodo. Ja bih želela da vam se zahvalim na ovoj prilici koju ste dali UNICEF-u da se vam se obratim i da razgovaramo o važnoj temi diskriminacije protiv dece. Izvinjavam se što vam se obraćam na engleskom, ali sam upravo stigao u Srbiju pre manje od 15 dana i moj srpski praktično ne postoji, tako da se izvinjavam zbog toga. Mi smo danas ovde da govorimo o diskriminaciji. Mi svi znamo šta predstavlja diskriminaciju. Mi takođe znamo da Srbija ima veoma jako antidiskriminacijono zakonodavstvo i to je za pohvalu. Pa ipak, diskriminatorni stavovi i praksa još uvek postoje u Srbiji. Izveštaj poverenika za zaštitu jednakosti i ovo javno slušanje u Skupštini danas su dokaz da se diskriminacija prepoznaje kao važan izazov koji mora da se rešava. Konvencija o pravima deteta jasno obavezuje države da poštuju i obezbede prava svakom detetu bez diskriminacije bilo koje vrste. Takođe, zahteva od država da preduzmu sve odgovarajuće mere da bi obezbedile da su deca zaštićena od diskriminacije. To je jedna od najosnovnijih odredbi konvencije, pošto se odnosi na sva druga, primenjuje se na sva druga prava, kako na pravo na obrazovanje, adekvatno zdravstvo, zaštitu od nasilja, tako i na život u porodičnom okruženju. Izveštaj o diskriminaciji nad decom koji je pripremio poverenik za zaštitu jednakosti, govori o prevelikom broju dece u Srbiji koja su predmet diskriminacije. Ono otkriva mnoštvo lica, predrasude i isključivanja. Vidimo dete romskog deteta koje je izdvojeno u posebnu školu ili učionicu. Lice deteta sa invaliditetom koje je isključeno iz života zajednice. Lice deteta na selu koje ima ograničen pristup kvalitetnim javnim uslugama i rekreativnim aktivnostima. Svaka priča mora da se ispriča i reši. I odlučna je radnja da se preduzme da bi se obezbedilo da se te priče ne ponavljaju. Borba protiv diskriminacije dece zahteva lepezu strategija koje su fokusirane i na politiku i na praksu.
Jedna od najvažnijih među njima je promjena socijalnih normi i ponašanja koji prihvataju predrasude i u javnosti, ali također među ljudima u javnim službama, čija je dužnost da opslužuju sve klijente podjednako i sa dignitetom. Zadovoljan sam što će delove izveštaje predstaviti članovi panela mladih komesara. To su takozvani istirivači diskriminacije. Vi ste važan forum za komesara i vi ste bili integralni deo ovog procesa. Sprovodili ste istraživanja u vašim školama da biste procenili koliko su one inkluzivne i dostupne, pristupačne. Vaši glasovi su od kritične važnosti da bi u realizaciji potrebnih promjena u stavovima i vrednostima, i ja vas podstičem da nastavite da radite tako dobro i da koristite vaše glasove da biste podstakli promjene. Realizacija i zaštita prava sve dece, posebno dece koje su marginalizovane i isključena, predstavlja osnovu programa saradnje UNICEF-a sa Srbijom. Mi se zalažemo i pružamo tehničku pomoć, stručnost zapravo u razvoju nediskriminatorne i inkluzivnog zakonodavstva. Mi pomažemo školama da izgrade svoje kapacitete da bi u potpunosti primili i prihvatile decu koje su isključene iz sistema. Mi sarađujemo sa zdravstvenim sistemom da bi se obezbedila kvalitetna briga za romske porodice putem jačanja kapaciteta mreže romskih zdravstvenih medijatora i domova zdravlja. To je priznato kao primer koji treba prate mnoge druge zemlje i u regionu i šire. Mi radimo sa sistemom socijalne zaštite i lokalnim samoupravama na uvođenju inkluzivnih usluga u zajednicama i podrške deci sa invaliditetom i porodicama pod rizikom. Mi gradimo saveze sa mrežama civilnog društva, nezavisnim telima za zaštitu ljudskih prava i medijima radi praćenja na bazi dokaza i zalaganja za interese dece. Poštovani predsjedniče, članovi parlamenta, to jest poslanici, dame i gospodo. Mnogo je urađeno do sada, ali još puno toga treba da se uradi. Izveštaj koji će biti predstavljen danas će pomoći nama da definišemo i prilagodimo naše buduće aktivnosti. UNICEF je posvećen nastavku svojih partnerskih odnosa, čiji je cilj da se uključe oni koji su isključeni. Ja sam uveren da naši kolektivni zajednički napori, znanje i posvećenost nam mogu pomoći da napredujemo ka ostvarenju inkluzivnog i nediskriminatornog okruženja za svako dete u Srbiji. Hvala za pažnju. Hvala gospodine Senlot. Napori u cilju zaštite prava dece i borba protiv njihove diskriminacije predstavljaju jedan od prioriteta Poverenika za zaštitu ravnopravnosti. Šta smo sve do sada učinili i o tome šta nam je tek činiti, više će nam reći Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić. Gospođo Petrušić, izvolite. Dobar dan svima, poštovani gospodine Stefanoviću, poštovani gospodine Senlot, poštovani narodni poslanici i narodne poslanice, poštovani članovi i članice panela mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti, prijatelji i prijateljice dece, drago mi je što smo danas ovde i želim da izrazim ovde jednu javnu zahvalnost što je povodom prvog našeg posebnog izveštaja koji se odnosi na diskriminaciju dece, samo nekoliko dana posle njegove predaje Narodnoj skupštini, danas u ovoj sali organizovano javno slušanje, a ja u tome zapravo vidim razumevanje i spremnost da se problemom diskriminacije dece svi zajedno pozabavimo. Cilj ovoga izveštaja je pre svega bio da nas suoči sa jednom gorkom istinom, da je diskriminacija dece u Srbiji još uvek raširena pojava, uprkos tome što naš ustav, što nas i zakon izričito zabranjuju diskriminaciju po bilo kom osnovu i naravno propisuju da moramo voditi politiku jednakih mogućnosti, što je posebno važno kad su u pitanju deca. Pomenuću samo decu sa smetnjama u razvoju, decu sa invaliditetom, male Rome i Romkinje, pomenuću decu sa problemima zdravlja i možemo nabrojati još
različite druge grupe dece iz različitih drugih osetljivih društvenih kategorija. Ovaj izveštaj može da posvedoči zapravo i o tome kojim smo se najčešćim slučajima diskriminacije bavili u našoj praksi, kako smo delovali koristeći naša zakonska ovlašćenja preventivno, a i kada smo morali da delujemo reaktivno, onda kada je do diskriminacije došlo, kakve smo preporuke davali i naravno kako se po njima postupalo. Ono što je sigurno jeste da iz ovog izveštaja svi mi možemo da se uverimo iz egzaktnih podataka koje pruža, da je neophodno zaista da se preduzimaju još delotvornije, još efikasnije mere kako bi se diskriminacija dece iskorenila i svakom detetu pružile jednake šanse da ostvari svoje snove, da se razvija, da se obrazuje i da postane punopravni i odgovorni član zajednice. Ali skrenula bih pažnju na još jednu komponentu ovoga izveštaja. Ovaj izveštaj svedoči i o tome koliko su predrasude, stereotipi, diskriminatorni stavovi rašireni među našom decom. Deca se sa tim stavovima nisu rodila. Mi stari, odrasli, smo ih tome naučili, a imamo i odgovornost da se ozbiljno pozabavimo problemom, da zapravo nikako ne propustimo šansu dok su deca u školskim klupama, ne da nauče definicije diskriminacije, da nauče definiciju tolerancije, nego da ih tamo naučimo da praktikuju toleranciju, da se tako ponašaju, da budu tolerantni, da razumaju i prihvate različitost. Ako zaista želimo da ih pripremimo za život u demokratskom, otvorenom, tolerantnom društvu, društvu koje se zasniva na ljudskim pravima i na principu vladavine prava, a ja sam sigurna da mi svi to ovde želimo. Ono što je karakteristika ovog izveštaja, ja baš ne pratim sva javna slušanja, ali verujem da su retka javna slušanja kada neki izveštaj, neki dokument predstave sama deca i sami mladi. Dakle, oni će danas, a oni su članovi i članice panela mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti, koji su sebi dali jedan zanimljiv naziv, a on glasi istrivači diskriminacije, koji su dakle ne samo danas ovde da predstave ovaj izveštaj, nego su oni sami i učestvovali u izradi ovog izveštaja i to je u stvari način kako možemo da pokažemo da ono što je jedno konvencijsko pravo na participaciju može zapravo da se praktično sprovede. Reč je o deci i mladima iz svih krajeva Srbije i svi oni, ja sam se u to lično uverila, sigurna sam da ćete se vi i danas i u drugim prilikama uveriti, iskreno veruju u ideju da je društvo jednakih ljudi, društvo jednakih mogućnosti moguće, veruju i razumeju ideju ljudskih prava i ono što je posebno važno, na različitim seminarima, uključujući ovaj poslednji, oni su stekli mnogo korisnih znanja, ali i mnogo korisnih praktičnih veština da među svojim vršnjacima u svojim sredinama šire ideju ljudskih prava, ideju tolerancije, ideju nediskriminacije. Ja im unapred zahvaljujem na predstavljanju ovog izveštaja danas ovde. Hvala vam puno. Hvala, gospođo Petrušić. Diskriminacija je kada ja nemam pravo da budem ja u okruženju drugih. Ovo je samo jedan od mnogih zanimljivih odgovora na pitanje šta je to diskriminacija koju su dali upravo naši mladi panelisti, a koje možete pronaći u izveštaju koji danas predstavljamo. Kao što je pomenula poverenica, danas ćemo imati pravo zadovoljstvo da nam upravo ključne nalaze i zaključke iz ovog izveštaja prezentuju članovi i članice panela mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti i istraživači diskriminacije. Izvolite. Dan, ja sam Rada. Boja. Da. Olivera. Teodora. Dragi. Kakalić. Sandra. Ilija. Vas. Teodora. Evi. Dragan. Deja. Ajla. Miliša. Mila. Maja.
Ja sam Andreja, a mi smo... Istraživači diskriminacije. Panel mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti sarađuje sa poverenikom i savjetuje poverenicu u pitanjima koja su vezana za zaštitu od diskriminacije dece i mladih. Inače, prošli smo obuku zajedno sa panelom zaštitnika građana koja je bila podeljena na više organizovanih seminara gde smo se upoznali sa pojmom diskriminacije kao i svim potrebnim merama koje se primenjuju da bi se suzbila diskriminacija, a koje takođe neutrališu mogućnost da sami postanemo diskriminatori. Naravno, pored zvaničnog naziva panel mladih poverenika za zaštitu ravnopravnosti, kako bi deci i mladima bio što prepoznatljiviji i prihvatljiviji, došli smo zajedno na ideju da sastavimo još jedan naziv, a to je, kao što ste malo prečuli, istraživači diskriminacije. Tokom svih seminara koji su bili održani u prethodnih godinu dana, imali smo prilike da se upoznamo i družimo sa decom sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i prošavši kroz vežbe i radionice na temu diskriminacije njih u društvu, saznali smo sa kakvim problemima se oni zapravo susreću, što nam je u mnogome podiglo svest o tome da oni postoje u društvu, da postoji diskriminacija njih i da mi treba da radimo zajedničkim snagama na tome da u što većoj meri suzbijemo. Naravno, pored saradnje koju smo ostvarili sa panelom zaštitnika građana, imali smo čast da radimo i sa mladima iz Kancelarije za mlade iz nekoliko srpskih opština. Ja sam inače drugarica devojke koja je bila diskriminisana na verskoj osnovi, a takođe i poznaje momka koji je diskriminisan zbog svog socijalnog statusa. I kao što možete primetiti, ovi primeri diskriminisanja ovih osoba pokazuju da diskriminacija postoji svuda oko nas i zato svi imamo važan zadatak da se borimo protiv diskriminacije. Naravno, u izveštaju koji ste dobili možete pogledati podatke koji će vas, verujem, iznenaditi, zabrinuti, ali isto tako i podstaći na razmišljanje. Iako sam ja danas ovde u manjini, hteo sam da vam kažem da se diskriminacija tiče i devojaka i momaka i da se nadam da će se više mladića zainteresovati za ovu temu. Diskriminacija je neopravdano pravljanje razlike na otvoren ili prikriven način. To je jednako postupanje prema nejednakima i nejednako postupanje prema jednakima. Ona se zasniva na ličnim svojstvima, kao što su rasa, vera, nacionalna pripadnost, a manje je poznato da možete biti diskriminisani i na osnovu izgleda, socijalnog statusa, porodičnog statusa. Takođe postoji još ličnih svojstava koje nisam pomenuo, a na osnovu kojih možete biti diskriminisani. Iako je pojam diskriminacija veoma opširan i prisutan u svim starosnim dobima, mi smo se fokusirali na decu. Najčešće diskriminisana deca su deca sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i romska deca, a najčešći primeri diskriminacije javljaju se u oblasti obrazovanja. Često roditelji kriju svoju decu sa smetnjama u razvoju misleći da ih štite. Takođe, romska deca nekada imaju lošiju startnu poziciju nego drugi. A znamo i podatak da 83% ženske dece te populacije ne ide čak ni u srednju školu. Diskriminacija u Srbiji je daleko rasprostranjenija nego što se misli. To je proces na kome treba raditi i za koji treba mnogo vremena. Društvo treba da sazreva i da smanji strah od susreta sa decom koje su često izložene diskriminaciji. Naš zadatak je da tu decu zastupamo. Da li se svakoga od nas tiče diskriminacija, iako je možda ne vidimo? Zamislimo se da se mi sutra nađemo u situaciji da ne možemo da pristupimo mnogim objektima i prostorijama, da ne možemo da uživamo u muzičkim koncertima ili u filmskim salama, da nam je neophodna pomoć u kupovini namirnica u supermarketu. To svakome od nas može da se desi.
Već je pomenuto da je u obrazovanju postoji diskriminacija među decom ili nad decom koja se vrši i to u različitim vidovima, to jest oblicima. Sad, tokom rada zadnjih godina Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, broj pritužbi se sve više povećava. Međutim, ono što ostaje nejasno jeste da broj pritužbi na diskriminaciju nad decom koja se vrši ostaje izrazito mali, što je gotovo nelogično. I onda se zapitam otkud takvo stanje i koliko možemo zaista da verujemo tim statistikama. Da li među decom zaista nema diskriminacija i zar se nad njima ne vrši diskriminacija? I kako to da mi ne vidimo tu diskriminaciju? Onda se zapitam, znaju li oni uopšte kome da se obrate kada dođe do toga? I znaju li ko njih predstavlja? I ko uopšte govori u njihovo ime? Sad, iako su mali brojevi pritužba, mi smo svakodnevno svedoci tih dešavanja koje nam govore da zapravo diskriminacija stalno prisutna među nama. Ona je, kao što je već rečeno, u obrazovanju izuzetno prisutna, međutim, deca se sa njom sastaju mnogo ranije. Čak što je više već u nekom predškolskom dobu. Pa tako imamo primer dvojice dečaka. Oni su u vrtiću zbog alergije trebaju da dobiju drugačiju ishranu. Vrtić je imao hranu koja je potrebna to da obezbedi, imao je sve uslove. Međutim, oni to nisu učinili. Takođe, šta je sa decom koja ne mogu da posećuju sve časove u školi zbog nepristupačnosti objekta? Konkretno govorim o deci koja su u kolicima, to jest korisnici kolica, i koja ne mogu da pristupe školi usled nedostatka rampi i nedostatka liftova kojima bi mogli da priđu. E sad, što se tiče konkretno škole i toga, imamo slučajeve kada se jedan dečak outovao, što znači da se izjasnio kao homoseksualac. Nakon toga on je sebe izložio tome da postane žrtva vršnjačkog nasilja. Podlegao je sebe tome da vršnjaci krenu da ga vređaju, izrugivaju se, to jest rugaju mu se. Čak je došlo do toga da su ga i fizički maltretirali. Profesori i nadležni u školi, pedagog, psiholog, direktor, niko nije reagovao. Oni su samo sklopili oči na to. A zar nije upravo ta nereakcija ono što nas čini saučasnicima u svemu tome? Međutim, ne samo da ne reaguju. Dešavaju se slučajevi kada oni sami diskriminišu decu. Pa isto tako imamo primer dvoje romske dece u jednoj osnovnoj školi. Oni su naknadno upisani. Učiteljica ih je stavila u zadnju klupu, rekavši da oni remete čas. Jedini su od sve dece koji nisu imali pravo na besplatne udžbenike, iako su besplatni udžbenici obezbeđeni deci od prvog do četvrtog razreda osnovne škole. Takođe, rečeno im je da ne moraju da dolaze u školu do kraja školske godine i da ne prisustuju časovima engleskog jezika, zato što oni ne mogu da prate gradivo. Takođe, jedan definitivno tužan primer jeste da je nakon upisa deteta sa smetnjama u razvoju u jednu osnovnu školu takođe, čak 12 roditelja ispisalo je svoju decu iz tog odeljenja. A ono što je gotovo sramno jeste izjava direktora koju on naknadno i potvrdio, da, citiram, decu sa teškim oštećenjima, zakon je kriv što deca sa teškim oštećenjima pohađaju redovan obrazovni sistem. I takođe je dodao, ponovo citiram, da ista ta deca treba da pohađaju specijalna odeljenja. I sada se zapitam da li mi govorimo o deci ili o predmetima. Jer kako osoba može da bude sa teškim oštećenjima? Takođe, hoću da kažem da obrazovanje nije jedina sfera u kojima se dešava diskriminacija. Nje takođe imaju u sportu, kulturi, pa čak i u javnom informisanju i u medijima. Nije bitno da li se radi o prostoj podeli fudbalskih klubova prema polu, da li se radi o smeštaju devojčica maloletnih koje traže azil, ili se radi o besplatnom korišćenju parking mesta koja su posebno određena na javnim parkiralištima. Zaista nije bitno. To je sve diskriminacija. I ona postoji. Ali ne planira da ode sama. Mi moramo da je se rešimo. Takođe, ovi primeri koje sam do sad navela, nešto su o čemu smo već slušali, to su neka izražena lična svojstva, već su nam poznati u društvu i čuli smo za njih. Ali zanima me, šta je sa onim ličnim svojstvima koje nisu toliko izražena? Sa onim na šta često ne obraćamo pažnju? Postoji diskriminacija koja je sveopšte prisutna,
ali ne odjekuje tako u medijima i gotovo ne znamo za nju. Šta je sa decom koje trpe diskriminaciju zbog nekih sitnih ličnih svojstava? Ja prva u osnovnoj školi bila sam diskriminisana. Na osnovu izgleda i porekla. Bila sam mala južnjakinja, poprilično debela, koju su jednostavno izbjegavali. Prvo je počelo i vređanje i izrugivanje, kasnije i fizičko maltretiranje. To četvorogodišnje maltretiranje koje sam trpela, ja nisam prijavila svojim roditeljima. To nisam videla kao neko kršenje mojih prava. Za mene, u mojoj glavi, to je bilo jednostavno tako. Ja sam takva i oni se zbog toga tako ophode prema meni. To je tako. Ne postoji drugačiji način. Takođe, ovo uverenje, nekako još više su me uverili, da kažem, kada se vremenom promenila situacija, izgubila sam te neke odlike zbog kojih su me diskriminisali i oni su prestali. Više nije bilo istog tog izbjegavanja, nije bilo tog maltretiranja. Ponašali su se kao da sam jednaka sa njima. Onda stanem i zapitam se, koliko još dece to trpi? Koliko njih ćuti u neznanju, možda čak i strahu, ne znajući šta se dešava i zašto? Potom došlo je do toga da sam želela da upišem srednju školu. Naravno, htela sam da upišem vojnu gimnaziju. Kada sam htela da konkurišem, naišla sam na samu nemogućnost prijave. Iz jednog prostog razloga. Ja sam žensko, a žene, one ne pohađaju vojnu gimnaziju. Ja sam svesna da u našem društvu diskriminacija je ukorenjena i da ona postoji, ali ne želim da se to dalje dešava, da dalje deca prolaze kroz isto to. Mi smo svi svesni da je potrebno vreme da se ona iskoreni, ali mi imamo to vreme i imamo volju koja je potrebna da se to iskoreni. Imamo volju da nastavimo, počnemo taj proces i da se borimo. Dakle, svesni smo da diskriminacija postoji svuda oko nas. Ipak, mi nismo danas ovde samo da bismo problem osvestili. Na kraju našeg izveštaja naći će se preporuke sa mogućim rešenjima u borbi protiv diskriminacije. Mi mladi se nešto i ne razumemo u zakone, ali smatramo da bi bilo dobro, čak i neophodno, da se donese neki pravni dokument koji će svim obrazovnim ustanovama pomoći, ali sa druge strane ih i obavezati da postupaju kada do diskriminacije dođe. Jer primetiti diskriminaciju i ne reagovati, isto je što i sam diskriminisati. Ipak, zašto uopšte čekati da do problema dođe, da se on reši, ako se problem može sprečiti? Mi smo primetili da sadržaj naših udžbenika se mnogo zasniva na nekim stereotipnim stavovima u vezi sa uobičajenim načinom života, izgledom, verom, nacijom. Mi znamo da deca uče gledajući. I može li se onda bilo ko od nas smatrati krivim što normalnim naziva samo ono što mu je poznato, ako nikad nije učen da prihvati različito? Voljeli bismo da na našim časovima slušamo više o kulturi i običajima pripadnika drugih vera, nacija, o osobama sa možda nekim drugačijim navikama, ličnim izborima. Voljeli bismo da poštujemo i veličamo velike naučnike, ali i naučnice, da nas ne nazivaju samo učenicima, već i učenicama. Hoćemo da u našim odeljenjima vidimo i decu sa smetnjama u razvoju, decu sa drugom bojom kože, decu sa drugim praznikom koji slave. Zato što zapravo ne postoje oni i mi. Naša prava su jednaka. Zato moji vršnjaci i ja možda nemamo još pravo glasa, ali želimo da se naš glas čuje. I zato molimo da se svi zakoni koji nam trenutno onemogućuju da glasno i slobodno iskažemo svoje mišljenje, izmene. Hvala. Uverena sam da ovo nije uobičajeni protokolarni skup sa kojeg svi odlazimo, već skup sa kojeg svi odlazimo sa posebnim osjećanjem, a vi ćete sigurno poneti osjećaj koliko je važna ova tema. Takođe, ovo je samo početak naše zajedničke pobede, jer poražen je samo onaj koji odustane, a mi svakako nećemo odustati.
nego što to krenemo, ja samo želim da vam se svima zahvalim da kažem, s obzirom na proceduru koja postoji u ovom domu, dakle, mi imamo izveštaj koji je u proceduri Narodne skupštine. Na osnovu preporuka koje su date u ovom posebnom izveštaju, Odbor za prava deteta će zajedno sa službom Poverenika za zaštitu ravnopravnosti sačiniti predloge zaključaka. Ti zaključci će biti usvojeni, odnosno kad se budu pripremili, biti izloženi i naravno usvojeni na Odboru za prava deteta, koji će u našoj, da kažem, proceduri, koji će pratiti izveštaj koji je Poverenik podneo, tako da će to biti kao akt Narodne skupštine, tako da će imati, da kažem, i snažnije dejstvo. I onda mislim da je vrlo dobar vaš predlog da se uputi i svim drugim nadležnim državnim institucijama koje će kroz takvo delovanje, zahvaljujući ovim mladim ljudima, moći da vide šta sve nismo uradili, a da moramo da uradimo. Na kraju krajeva, hoću još jednom da podsjetim samo da je Odbor za prava deteta potpuno otvoren za sve inicijative i sugestije koje svi imaju. Mi želimo da kao odbor damo svoj doprinos i da pokažemo da ovde služimo ne kao telo političkih stranak, već zaista telo Narodne skupštine koje se trudi da napravi razliku, koje se trudi da nešto učini i da i ovakve akcije budu zaista zabeležene. Hvala vama što ste se toliko potrudili, što ste toliko radili i hvala vam na ogromnoj pomoći u vođenju ovog javnog slušanja. Sada ćemo pristupiti ovom najlepšem svečanom delu. Pozivam poverenicu i predsjednika Odbora za prava deteta da siđemo kod donje govornice i da dragim panelistima i panelistkinjama uručimo sertifikate. Samo još jedna tehnička informacija. Nakon što završimo ovo svečano uručivanje, ispred sale će biti malo osveženje, pa vas pozivamo na druženje. Hvala. Andreja Tankosić. Vladimir Puvač. Dragana Kolak. Ilijana Kladar. Lazar Veselinović. Luka Blagojević. Maja Momčilović. Milan Stanković. Milan Stanić. Milica Milivojević.
Nina Čaprić. Nikolija Damjanović. Nevena Manojlović. Natalija Pančić. Olivera Manojlović. Rade Sedlar. Strahinja Petrović. Teodora Miljoljković. I Teodora Stanić.